Na početku sezone, znate i sami da je bio besplatan ulaz nedelju dana, gradonačelnik Vladan Vasić i naš direktor Nenad Đorđević najavili su da će u toku kupališne sezone biti još koji dan besplatnog ulaza. Mi se nadamo da će naši sugrađani da iskoriste ovo. Imali smo najavu, znate da je folklorni festival, da će i gosti koji dolaze isto da dođu na bazen. Juče smo imali dečicu iz Francuske koje su u nekoj uzvratnoj poseti deci iz gimnazije. Evo vidite, polako ljudi već ulaze, pristižu. Žao mi je, juče malo bilo, da kažem, hladnije vreme, ali nadam se da će ovih dana to sve da slegne i da će danas ljudi maksimalno da iskoriste tu pogodnost. Sad najavljuju meteorolozi neki talas još vrućina u avgustu, tako da eto, ko nije mogo, ko nije stigo, ko je završio sa odmorom, izvolite ovde malo da se rasladite. Sezona traje naravno do 15. septembra, tako da imaju mogućnosti ko nije bio i ko tek planira da dođe, da dođu da iskoriste ove blagodeti.